Može. Dobro. I nemoj vikat. Dobro, budeš obrisan. Godra baca na koš. Snimaš? Da. Bravo, snimio sam te kad si bacio. Zelenica. Ne. Što ti snima? Snima. Ovo će biti neki drugi video, potpuno drugačiji. Dobro je. Tata nisam te pogodio. Ne. Evo. Kako zabijam tričku, ej! Nemoj tako zabijam. O, pa vjetar. Reko vjetar. Nisi? Evo jedna za tebe. Ne. Odavde, ajde. Odavde. Brže. Kreni. Dobro. Hoću dalje. 3 minute. Bravo. To je to. Ne znam koliko će biti dobro. Ne znam koliko će biti dobro. Ako ne budeš desnić. Da. To sam tak snimao. Ma da. Bravo, to. 4 minute. Jel dosta? Jel dosta? Koliko? 4? 4... Evo 5 minuta. Gotovo. Dosta.